Predstavit ću vam Aqualight svetleće LED dekorativne kugle. Trenutno pred nama se nalazi nekoliko modela od Fi 50 cm, 30 cm, 15 cm. Sve one su punjive. Vi dobijate adapter sa kojim punite te kugle. Njihovo vreme je koliko može da izdrže otprilike nekih 6 sati, mada od toga zavisi koja je temperatura vazduha, koliko je često koristite, da li non stop menja svetlo ili ne. I naravno dobijate daljinsku komandu preko kojeg možete menjati boje, mešati ih ili jednostavno paliti i gasiti. Što se tiče ovih kugli, sa donje strane se nalazi dugme sa kojim možete promenuti boju. Preko ove daljinske komande možete menjati boje, znači pritiskom na željenu boju dobijete boju crvenu, zelenu, plavu, ljubičastu, ili pronaći sa desne strane mod za menjanje opcije na koji način će se menjati boje. Mogu da rade u ovakvom flash modu, onda promenama različitih intenziteta ili načina mešanja samih boja. Što se tiče intenziteta svetla, takođe imate ovde i dugmiće i za njihovu jačinu i za paljenje i gašenje. Ovde imate deo za adapter, znači sa te strane se nalazi deo u kojem ga punite. Punjenje traje takođe negde oko 6 do 8 sati i možete koristiti u dvorištu, na otvorenom, zatvorenom, kraj bazena ili negde gde jednostavno ćete upotpuniti sadržaj za bilo kakvu proslavu, rođendan i sve ostalo. Što se tiče ovih svetećih kugli, imamo i različitih i drugih oblika. Naravno, ovo su jedne od najprodavanijih oblika koje imamo, a za sve naše svetleće kugle možete se više zainteresovati i videti na našem sajtu aquaplanshop.rs ili eventualno posetiti naše prodavnice, gde imamo izložene sve modele svetlećih kugli i različitih vrsta oblika u Zrenjaninu, Beogradu i Novom Sadu.